Pozdrav svima, evo nama lakog zadatka koji će malo da nam prodrma možda ne bijuke ovog jutra. Potrebno je da odredimo prirodan broj n, tako da je ovaj zbir ovde koji vidimo jednak nekom prirodnom broju. Znači, mi imamo zbir ovih razlomaka 1 polovina plus 1 trećina plus 1 sedmina plus 1 kroz n. N mora da bude prirodan broj, znači n kada dobijemo kao rešenje mora da bude recimo jedinica ili dvojka ili trojka ili četvorka i tako dalje. Jedan od takvih brojeva ne sme da bude negativan, ne sme da bude jednak nuli, ne sme da bude razlomak i tako dalje. Mora da bude prirodan broj. Da kada imamo ovakav zbir razlomaka, treba da se dobije neki prirodan broj. Znači zbir ovih razlomaka da se dobije recimo da je jednak nekoj petici ili sedmici ili nekom broju koji je prirodan, koji nije razlomljen, negativan i ostalo. E sad, za početak, kada sabiramo razlomke, jako je bitno da ih dovedemo na zajednički. Tražimo najmanji zajednički za 2, 3 i 7, s obzirom da su uzajamno prosti, na ZS za te brojeve se bukvalno dobija tako što ta tri broja pomnožimo, znači kad pomnožimo 2 puta 3, to je 6, i puta 7, 42. Ovde kod prvog razlomka dole imamo dvojku, znači proširujemo taj razlomak sa 21 kako bismo dole dobili 42. 1 kad pomnožimo sa 21 to je 21, 2 sa 21 to je 42, plus imamo ovde trećinu, to je sad malo trikovito, sa čime da množimo da dobijemo 42, pa odgovor je sa 14. Vidite, od ova tri broja, kad gledaš trojku, ostale su dvojka i sedmica, znači 2 puta 7, 14, proširujemo sa 14, 1 puta 14 je 14, 3 puta 14 je naravno 42, plus 1 sedmina, ovo je lako, dakle proširujemo sa 6 i dobijemo 6 kroz 42 i plus 1 kroz n. To je sada dalje jednako, dole imamo zajednički da je 42, a gore imamo 14 plus 6, to je 20, i plus ovo 21, to je 41. Dakle imamo 41 kroz 42, i sabiramo sa 1 kroz n. Pa ako mi sabiramo i ako želimo da dobijemo ovde neki prirodan broj kao rešenje, onda bi logično bilo da nam ovde n bude 42. Šta bi se time dobilo? Dobilo bi se, prvi razlomak je 41 kroz 42 plus 1 kroz, umesto n pišemo 42, i to je dalje jednako, 41 plus 1 to je 42, kroz 42, naravno, taj razlomak može se skrati sa 42, dobija se da je to 1 kroz 1, a 1 kroz 1 je 1. Dakle, ovaj zbir je jednak nekom prirodnom broju kada je n jednako 42. To je rešenje našeg zadatka. To je to. Pozdrav!